Sigurno da će biti razgovora, ali deklarativno izjašnjavanje nije dovoljno da bi se vratili, jer mi zbog toga nismo ni obustavili naše učešće privremeno u institucijama, već smo zbog atmosfere koja je stvorena i zbog toga što se ne sprovodi ono što smo se dogovorili. Kada budemo dobili jasne garancije i kada bude bilo jasno da će se sprovesti ono što je najvažnije u koalicijnom sporazumu, to je formiranje zajednice, onda ćemo moći i ozbiljno da razmišljamo o tome da se vratimo. Za sada ipak čekamo da vidimo da li je to iskreno i šta to konkretno znači, ili je to samo ponovno pričanje o nečemu što bi trebalo da se desi, ili ćemo konačno da krenemo da radimo ono što jeste naš zadatak, a to je implementacija i Briselskog sporazuma, ali i onoga što jeste naš koalicioni sporazum.